Ovde je izdat niz kontradiktornosti i neistina o meni. Kao što ljudi koji su to izneli znaju da je to tako. Mislim da je dovoljno ono što je rečeno, da ja nikad u životu nisam njih uvredio, povredio i tako to. Reći ću samo da ona ne zna, na primjer, kako sam se ja osjećao na dan svoje svadbe, kada sam 70% svoje svadbe proveo u svađi sa svojom ženom s kojom se ženio taj dan i kada ona meni na kraju, kada smo sve goste ispati, rekla pokajala sam se što sam se udala za tebe. To je samo delić. Eto, ničim izazvana, bukvalno ničim izazvana. To je, veruj mi da je to jedna olitska stvar, kakve stvari još postoje. Samo što ja ne bih to želeo da iznosim. Kao što sam rekao, zadržat ću svoj dostojanstven stav, svoj džentlmenski stav i uopšte ne želim da kažem jednu, apsolutno jednu ružnu reč ili bilo šta što bi moglo te ljude da uvredi. I želim da pozdravim moju majku i moju porodicu i moje prijatelje i da im kažem da se ne nerviraju zbog ovoga, jer oni znaju koga su odgojili, koga su vaspitali i znaju da li sam ja spreman da uradim nešto nekome na štetu ili da li je to opravdano iz nekih razloga.